Reći, molim te. Molim. Sadiš mi te nešto na nostra. Ne. Molim te, dođi. Molim te. Ona niko nikad nije napravio sve. Ja sam kriva. A, nije smak sveta. Smak sveta je prvo zato što znam da mi je problem. Napravio. Jeste, bio je problem da se kugla. Bio je problem jer ja nemam svoj kadar sam. To je sanje nego samo sa njim. Problem je što su morali da izvuku mnogi, mnogo velik deo. Ti sad razmišljaš o tome, stvarno? Ne, ja razmišljam o stvarno. Mi hiljadu glava, mi hiljadu stvari trebamo po glavu. Hiljadu stvari. I to što sam rekla, i ti i ja, i to kako sam sranje napravila. I to što sam videla spod. Pesmu. Sam šla da vidim 10 dana, pa znam da je izašla 3 meseca od kad sam ušla. Kolo stresa, ne mogu ni da odreagujem kako bih odreagujem. Ideš li ti? Ja se ispala kako si zamišljala. Nemam pojma. Nisam zamišljala ovako. Iskreno. Jer znam kako si izgledala ti kadar bi sam jela. Samo taj kadar ti je šta. Dobro, neću slušati ovo što je tvojom bivšom dečku, ne interesuje. Ne, pričaš o njemu. To desi, da li je on? Zato je moj drug, koji mi je žalio. Da. Pogledam se po svojom strani. A opet i sa tim šta je ispalo i kakvi su problemi, kakvi su problemi moji, pre svega Davida, onda Sandra, koja ga nagovarala sigurno. Ali okej, nema veze. Presrećna što sam videla ovo i što sam čula. Presrećna sam. Što se nas tiče... Ja nisam žala da se sve ovo desi. I da te ne volim, Anđela, i da sve ono što si mi pitala, na što ti nisam odgovorila. Nije sad da... Ja ne bih hvala bilo ovo.
Dobro, da vidiš šta dalje. I ne znam da li im budući. Povrećena sam. Šta da razmišljam, o čemu da razmišljam? Razmišljam samo da će ponovno se desi isto. Srce me zabolilo, sinoća. Kad su izgovorili, to su se izgovorili. Stopić. To, vrlo prikladan. Šajno, budeš tu. Recimo, samo želim nekako da zagrlim i da to budeš ti. Da li bi mi gledala da smo napili? Da li bi imala želje da me zagrliš? Da si ovo radio. Sad u ovom trenutku smo napili, da li bi imala želje da me zagrliš? Čakaj, da. Šta da? Jel sad imaš potrebu da me zagrliš? Da. Da smo napili i da sve ovo desi, da li bi imala potrebu da me zagrliš? Ne znam šta je sad tebi problem. Što si ti toliko ubedačan? Što si otišao? Ne želim da odem s nekim zbog potrebe, navike ili zbog toga ili da mi kaže da nemam budućnost. Šta god da se izdešava danas, koliko god patio i koliko god mi je bilo teško da smo zatvoreni ovde, da nismo zajedno, bolje mi je to nego da dajem sebi lažnu nadu. Da još više srljam i da se još više kidam i da te još više zavolim i da još više prerasteš srcu da bi jednog dana prebacila sve i otišla. Bolje mi je da sad prekinem to sve nego da... Ako smatraš, ako si sigurno nema budućnost, ja ću prekinuti. Mogao bi da budeš bez mene. Da mi gledaš se i da. Šta mi znači da budem s tobom kad znam da nećem biti ono trenutka kad ti izađeš odavde? Šta mi se radi? A nema onda tako da pričaš.
Hajde. Sad ću da napravim krug. Sam zahvalan.